Ne. Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Bojan Torbica. Da li neko želi reč? Kolega Torbica, izvolite. Poštovani predsedavajući, cenjeni ministre sa saradnicima, gospodo oficiri, kolege narodni poslanici, Srbija se može pohvaliti dugom i bogatom tradicijom vojnog školstva, a razvoj vojnog obrazovanja uvek je bio povezan sa razvojem srpske vojske, koja je na svojim leđima iznela teret oslobodilačkih i odbrambenih ratova od prve polovine 19. veka pa sve do poslednjih godina 20. veka. Svedoci smo da srpsko vojno školstvo trenutno prolazi temeljne reforme koje imaju za cilj da profilišu moderan, efikasan i funkcionalan sistem vojnog obrazovanja koji će odgovarati potrebama i zadacima Vojske Srbije, a predloženim Zakonom o vojnom obrazovanju dovršava se proces usklađivanja propisa o vojnom obrazovanju sa propisima o obrazovanju u Republici Srbiji, čime će se vojno-školske ustanove postati integralni deo obrazovnog sistema Republike Srbije. Srbiji danas posle vladavine stranaka DOS-a zarad sveukupnog njenog razvoja od izuzetne važnosti i unapređenje vojnog obrazovanja i školovanja što većeg broja kvalitetnih mladih oficira, pošto je Srbija za vreme dosovske vlasti doživela da joj ta nenarodna vlast u prevremenu penziju otera veliki broj, slobodno mogu reći, najboljih oficira, ratnih komandanata, onih koji su nosili borbu protiv terorističke OVK i NATO snaga, kao što su takođe desetkovane brojne oklopno mehanizovane, artiljerijske, inženjerijske, protivvazdušne jedinice kojima je uništeno ili preprodato još uvek ispravna i upotrebljiva borbena sredstva i vojna oprema. Očigledno je da je boravak američkih kursista i poslušnika Borisa Tadića i Dragana Šutanovca na čelu Ministarstva odbrane imao teške posledice po Vojsku Srbije, ali na sreću vladavina partija DOS-a je okončana jednom zauvek. Vlada Republike Srbije i Ministarstvo odbrane na čelu sa ministrom Aleksandrom Vulinom je na pravom putu da Vojsku Srbije vrati na mesto kojoj i pripada. Zahvaljujem.